Povodom 258. godišnjice od rođenja Pavla Kenđelca, jedne od najznačajnijih ličnosti grada Kikinde, Srpska pravoslavna crkvena opština organizovala je predavanje na kojem je predstavljen život znamenitog Kikinđanina. Bogdan Zavišin, učenik drugog razreda Gimnazije "Dušan Vasiljev", u svom naučno-istraživačkom radu govorio je o Kenđelcu i time zavredio prvo mesto na republičkom takmičenju talenata. Napisao sam naučno-istraživački rad i osvojio sam prvo mesto na republičkom takmičenju centara za talente. Veoma je važno da se Kikinđani upoznaju sa ličnošću Pavla Kenđelca, jer se malo zna i malo se spominje on, a on je bio jedan od najobrazovanijih i najistaknutijih ličnosti krajem 18. i u prvoj polovini 19. veka. Dao je doprinos i u prirodnim naukama pre Charlesa Darwina i zbog toga imao sukob sa crkvom i karlovačkim mitropolitom Stefanom Stratimirovićem, a na kraju će publika imati priliku da odigra jedan Kahoot kviz da zapravo vide koliko su zapamtili onome što ću im ja pričati. Imam tu čast da smo kao crkvena opština suorganizator ove večeri i ove manifestacije na neki način. Kikinda je u poslednje vreme postala obeležena raznim manifestacijama koje, čini mi se, isključuju ljude. Svaka čast i pticama i ludajama i tako dalje. Ipak postoji kroz istoriju Kikinde niz znamenitih ličnosti o kojima treba da pričamo i mi smo upravo tu večeras zato što su nas deca, učenici gimnazije, učenik gimnazije zapravo Bogdan Zavišin, pozvao da pogledamo njegov rad o jednom znamenitom Kikinđaninu, sinu Kristifora Kenđelca, osnivača Kikinde, i jednog od najobrazovanijih Kikinđana i tog i ovog vremena. Predavanju je prisustvovao i predsjednik Skupštine grada Kikinde Mladen Bogdan. Mlad čovek svakako koji se odlučio da radi ovakve stvari, sve pohvale za njega, i sigurno da ćemo čuti mnogo važnih podataka o tome, o Pavlu Kenđelcu, njegovom životu, neke stvari koje nismo znali. Inače, Pavle Kenđelac je bio jedan od najznačajnijih istorijskih figura za grad Kikindu. Njegov otac je Kristifor Kenđelac, koji je u stvari rekao onu čuvenu rečenicu "odavde ne idemo", označivši krstom mesto u centru našeg grada, i smatra se osnivačem grada Kikinde, a Pavle Kenđelac je bio i duhovno lice koji je svojom borbom i na taj način doprineo da crkva i pravoslavlje budu sastavni deo onog duhovnog dela našeg naroda, jer je i sam taj segment bitisanja Srba na ovim prostorima bio veoma važan u okrilju Habsburške monarhije i borbe Srba za svoje prava i slobodu. Ono što je važno da je Kikinda grad obrtvora i smatramo da je veoma važno govoriti o tome. Grad smo koji je imao svoje zadužbinare, mnogo se pričalo o tome u poslednje vreme i to smatram da je dobra stvar zbog toga što treba podsjetiti da su to ljudi koji su bili uspešni u svojim nekim sferama života i segmentima kojima su se bavili, ali su želeli da svom gradu pruže ono što su stekli tokom života za buduće generacije, buduće pokolenja, kao što su Kuzman Rackov, kao što Melanija Gajić, pomenuti Pavle Kenđelac i mnogi drugi, Đorđe Radak naravno, tako da Kikinda je puna zadužbinara i dobrotvora i važno je da se o njima govori kako bi se znalo ko su oni bili i šta su sve zaveštali. Grad Kikinda različitim kulturnim događajima, izložbama i predavanjima čuva i neguje tradiciju i kulturu, a na taj način podsjeća Kikinđane o značaju nekadašnjih znamenitih ličnosti našeg grada.